Da, pitanje je zaista dobro, efekti su odlični. Po svim izveštajima relevantnih svetskih institucija, pre svega Ujedinjenih nacija, Svetske banke, Srbija je jedna od zemalja koja je u ovom delu ne Evrope, nego sveta, najviše napredovala kada je u pitanju proces digitalizacije. Mi u ovom trenutku imamo 2 miliona takozvanih e-građana. Dakle, to su građani koji su trajno imaju svoj nalog na portalu e-uprava i preko tog portala e-uprava mogu elektronskim putem da ostvaruju čitav niz svojih prava u različitim oblastima društvenog života. Kada je naša država krenula u proces digitalizacije, a to je najavljeno u ekspozeu tada mandatarke Ane Brnabić 2017. godine, mnogi su sumnjali da ćemo da uspemo u tom procesu. Rekli su, postoje mnoge opštine u Srbiji u kojima nema vodovoda, nema kanalizacije, a vi govorite o digitalizaciji. A mi smo rekli i tada, 2017. godine, kao što kažemo i sad, 2023. godine, radit ćemo da svaka opština ima i vodovod i kanalizaciju. I dobar put, ali isto tako radit ćemo i na procesu digitalizacije. Evo sada se ispostavilo da smo bili na dobrom, da kažem, kursu, na dobrom pravcu, napravili smo izvanredne rezultate. Mi smo do sada otvorili, što se tiče Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, više od 40, skoro 50 jedinstvenih upravnih mesta, što znači da će praktično do kraja ove godine, znači za mesec dana, trećina naših opština i gradova imati jedinstvena upravna mesta. I da samo malo pojasnim o čemu se tu radi, da ne ulazim u neka druga pitanja digitalne reforme za koje su nadležni neki drugi ministri, ali jedinstveno upravno mesto znači da građanin više ne mora da ide od jedne do druge kancelarije, od šaltera do šaltera, nego dođe na to jedno mesto i ostvari svoja prava u različitim oblastima društvenog života, u urbanizmu, u socijalnoj zaštiti, ostvaruje prava kada su u pitanju subvencije iz Ministarstva poljoprivrede, vadi izvod iz matične knjige rođenih i tako dalje. Matične knjige venčanih, ja bih voleo da takvih izvoda bude što više ovde u ovom kraju, da imamo ovde što više dece i uopšte država Srbija, zajedno sa naravno opštinom i sa svim okolnim opštinama, se trudi da zadržimo ljude u ovom kraju, da ljudi ostanu, posebno mladi ljudi, da žive i u Babušnici, i u Pirotu, i u Beloj Palanci, i u Dimitrovgradu, i u svim ostalim opštinama u ovom delu Srbije, jer sve što radimo, svi ovi novi kilometri autoputeva, nove škole, nove bolnice, ogromna ulaganja u našu vojsku, u našu policiju, u turizam, u poljoprivredu, sve to, nažalost, neće imati mnogo smisla ako ne bude imao ko da nas nasledi, a to znači da moramo da vodimo računa o tome da imamo što više dece, da ulažemo u porodicu, da podstičemo mlade ljude da stupaju u brak, da osnivaju svoje porodice i, ono što je jako važno, da sa tim svojim porodicama ostanu u svojim opštinama, u svojim krajevima gde su rođeni, a država je tu da im obezbedi pristojne uslove za život i zaista se trudimo, tu mislim i na predsednika Republike Aleksandra Vučića i na vladu Republike Srbije, da se Srbija u pravom smislu te reči ravnomerno regionalno razvija, jer kao što građani koji žive u Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu, u Kragujevcu imaju pravo na jedan pristojan i civilizovan život, to pravo imaju i građani Babušnice i Bele Palanke i svih drugih opština sa jugoistoka Srbije. I to je naš cilj. Dakle, da svakom čoveku, ma u kom kraju Srbije da živi, obezbedimo takve uslove da može sa svojom porodicom da ostane u svom mestu. Jednostavno, ne smemo da dozvolimo pražnjenje unutrašnjosti Srbije, jer, kažem, sve ovi rezultati koje smo postigli u ekonomiji, u javnim financijama, u obnovi saobraćajne infrastrukture itd. itd. Neće imati mnogo smisla ako nam se Srbija isprazni i ako nam se najveći deo stanovništva skoncentriše pre svega u Beogradu, a onda u Novom Sadu, Nišu i u Kragujevcu. Dakle, ljudi iz Bele Palanke, iz
babušnice moraju da ostanu u Beloj Palanci, moraju da ostanu u babušnici. Lokalna samouprava je tu, država je tu da im obezbedi uslove da mogu da žive, da rade, da osnivaju svoje porodice i da žive onako kako žive i građani svih drugih velikih opština i gradova u Srbiji.